Ušte da se vidi, znači sistem nije komplet taj gde treba se zameni, zamenjen, međutim ušte da, već sam govorio kroz potrošnju, sad pričam kroz Da, neke potrošnju, imamo parametre. paralel, znači da već imamo septembar, možemo da poređujemo sa septembrom prošle godine, To. oktobar sa oktobrom prošle godine, pošto tu različita potrošnja zbog specifičnosti, oktobra ima veću potrošnju javne rasvete nego septembar, neke procene su da su uštede oko 60 do 65% sada sa nezavršenim ovim radovima. To pričam u potrošnji električne energije, međutim onaj novi moment od letos gde je struja Kroz dinare, koliko poskupila, to otprilike to je izađe? otprilike taj trošak možda je malo veći. Zato što smo jula meseca imali cenu struje što se tiče gradskog uprave nekih 60% veću od jula je što se tiče javne rasvete.